Kosovski političar, bogati biznismen i učesnik incidenta u Banjskoj, Milan Radojičić, pušten je iz pritvora, oduzet mu je pasoš, a zabranjeno mu je da ide na Kosovo. Juče kad je uhapšen, iz vlasti se čulo da je to zato što je Srbija pravna država. Danas se čulo da Radojičić ne mora da bude u pritvoru, što podrazumeva ostale preduslove, da neće pobeći, ne može da utiče na svedoke i tome slično, što je u najmanju ruku neuobičajeno s obzirom za šta se sve tereti. Dotle, javnost se i dalje pita šta se i zašto dešavalo u Banjskoj. I pre nego što mu je istekao pritvor od 48 sati, Milan Radojičić pušten je na slobodu. Sudija za prethodni postupak Višeg suda u Beogradu je nakon saslušanja Radojičića odbio predlog Višeg javnog tužilaštva za određivanje pritvora do 30 dana. Okrivljenom je određena mera zabrane napuštanja boravišta, odnosno zabranjeno mu je da bez odobrenja suda napusti teritoriju Republike Srbije i zabranjen mu je odlazak na teritoriju Kosova. Naloženo mu je i da se svakog 1. i 15. u mesecu javlja nadležnoj policijskoj stanici, a privremeno mu je i oduzet pasoš. To pokazuje da živimo u privatnoj državi sa privatnim tužilaštvom, privatnim sudom i privatnom policijom, da jedan čovek, to je predsednik Republike, najavljuje šta će kada se desi i kako će da se desi i onda to oni urade, tužilaštvo i policija i sud, kako im je rečeno. Da su mene ili vas našli sa jednim, dva ili tri komada oružja, bilo gde, sigurno bi bili u pritvoru. Da su našli sa 10 komada, pa ne bi izašli jednu godinu dana iz pritvora. A sa svim tim arsenalom, ajde zamislimo da negde navali nekog da nađu sa ručnim bacačima, sa da bude da dođe do sukoba sa policijom, naravno da bi bio u pritvoru, naravno da bi svi bili u pritvoru. Iz Prištine ministarka pravde Kosova Aljbuljena Hadžiju poručuje da nije iznenađena puštanjem Radojičića, jer je Srbija, kaže, utočište ratnih zločinaca i terorista. Hadžiju je juče najavila da bi Kosovo moglo da zatraži izručenje Radojičića. To je više marketinški potez, zato što prvo Kosovo kao tako sebe smatraju državom, ali nije članica Interpola. Vi znate da je to bilo nekoliko pokušaja da postanu članice Interpola, pa prema tome u tom smislu oni ne mogu da potražuju ništa od Beograda. Kosovska predsednica Vjosa Osmani na CNN-u je rekla da će narednih dana objaviti dokaze da je napad na policiju u Banjskoj bio naređen iz vrha vlasti u Beogradu. Za razliku od jučerašnjeg dana, kada je američki ambasador u Beogradu, Christopher Hill, bio spreman da ekspresno pozdravi Radojičićevo hapšenje, današnje puštanje iz pritvora iz ambasade nisu želeli da komentarišu. O napadu u Banjskoj kosovskim medijima govorio je prištinski kolega Christophera Hilla, Jeffrey Hovenier. Ne verujemo da je ovo bila samo spontana stvar. Jasno je da je grupa bila koordinisana i sofisticirana. Oni su doneli sofisticirano vojno oružje. Veliki deo je srpskog porekla, sa namerom da sprovedu akcije i operacije koje bi destabilizovale sever. Ne mogu tačno da preciziram šta su nameravali da urade, kako i kada. To još uvek ne znamo. Koliko razumemo, u pitanju su Srbi, koji su za sobom ostavili sofisticirano naoružanje, što sugeriše da ih je podržavala neka struktura ili strukture, a oni su prošli i obuku. To se prilično jasno vidi na osnovu taktike koju su koristili i načinima na koje su komunicirali. Oprema koju su posjedovali nije došla samo od pojedinaca koje su otišli na javnu pijacu i tamo kupili te stvari. To apsolutno znamo. Malo toga se apsolutno zna, ali iz srpske zajednice na Kosovu dolaze signali da je cela akcija u Banjskoj možda trebalo da bude predizborna predstava koja je pošla po zlu. Tu je trebalo da se desi puškaranje, tu je trebalo da to traje neko izvesno vreme, nekoliko sati ili možda dan, da se u tom slučaju KFOR, koji ima misiju za to da razdvaja sukobljene strane, da on se pojavi kao tampon zona i na taj način da se u pregovore uključi neko ko treba da to reši i da rešava. A to bi se uključio naravno onaj koji je tvrdio da Srbija na Kosovu nema ni jedan metar, a to je predsednik Aleksandar Vučić, i on bi u toj situaciji ljudima pokazao da je on nešto učinio kao nekakav napredak na Kosovu i u tom smislu bi mu porastao rejting za te izbore. Jer suština u svemu je opstanak na vlasti po svaku cenu. Za razliku od jučerašnjeg dana kada se o stanju na Kosovu govorilo i u Vašingtonu, ali i u Evropskom parlamentu, u kojem je više poslanika tražilo sankcije za Srbiju, današnji dan je bar privremeno izbacio Kosovo iz fokusa i srpskom predsedniku dao vremena da pripremi svoju odbranu za naredne dane. Sledeća prilika je već sutra, jer će na marginama samita Evropske političke zajednice u Grenadi moći da sretne gotovo sve evropske lidere. Željko Veljković,
Televizija Nova.